Kako bi trebalo po Bibliji da budu frizure? Nije mi jasno da li da kosu kratim ili da se nosi brada ili zulufe da puštam. Kako treba po Bibliji da izgleda frizura? Treba da izgleda prirodno, normalno, da se ne prave nikakve krefeke od bradica, od brade, od kose, da bude pristojno, da ne bude nikakav kad izađeš na ulicu da te gledaju ko mečku, da budeš u centru pažnje zbog svoje brade i svoje kose. Znači, takva treba da bude kosa i brada. A ne ti uzmeš pa praviš neke egzibicije. Tako su radili ovi egipatski pagani. I onda i Bog pošalje vaške. I onda su svi morali se šišaju na ćelovo i da briju brade. I žene su morali se šišaju na ćelovo. Jer su, ali im je Bog poslao vaške. One su pravile frizure, andulirale, ko ovo danas. Kad imaš ovo, kad naprave frizure, izgleda kao čudovište. One, kad ide na svadbu ili neku proslavu, pa ode kod frizera, on, kad je namesti frizuru, brate. A ove padavičarke, jao što imaš lepo frizur. Ona, brate, kode u šumu, vaće da je. Tako da, prijatelju, kako bi rekao Petar Božović u monodrami Čegović, čisto, uredno, fino, sportski. Znači, čisto, uredno, fino, sportski.